Gle ti ovo je. Gle ti bre ono. Cijel most bre Miki. Ovo sve otišlo je. Šta je bre ovo? Lele, ovo nije normalno ljudi. Ovo mora... Nema, to će sve ovo da ode sad, još i to što je. Kaj će da ruši to tamo? Le, ovo ne mogu da ne... A ljudi me može desi i ovo brdo da ruši. Da, ovo će sad, jel, to se stvar ovaj... Gledaj ti bre ovo, i ovo će da ode, mora, ne smije ovdje da se gazi, ovo... Evo puko je. Da, vidim kako to stvar. Već je puko, begela.